parcela priča za sebe, a upravo kompletna kondicija i zdravstveno stanje zavisi od kompletne agrotehnike. Koju, kad kažemo kompletna agrotehnika, mislimo datum setve, dubina setve, osetljivi sortiment, unešenost hraniva sa osnovnom obradom. Znači, apsolutno različito stanje, jer su meteorološki uslovi upravo bili ti koji su diktirali i rokove setve, tako da kategorija optimalnog roka setve u ovoj godini je bila kad se moglo ući, tad se sejalo. To se vidi na terenu. Imamo polja, odnosno pšenicu koja je već visoko isklasala, imamo ona tek koja je iznikla. Kako utiču ovi šokovi koji se dogodili? Mi rekao smo i na početku emisije, minus 10 prethodne nedelje, ove plus 10. Da, veoma su velike oscilacije u temperaturama, a recimo rokovi setve koji su bili početkom oktobra meseca, da kažemo već sam kraj septembra i do prve polovine oktobra, te pšenici, uopšte ozima srna žita i odnosi se i na ječmove, nalaze se u fenološkoj fazi intenzivnog bokorenja sa intenzivnim porastom listne mase. Pošto su meteorološki uslovi u tom periodu izuzetno odgovarali, znači bilo je dovoljno vlage i visoke temperature o kojima pričamo su inicirale intenzivan rast bujne mase, zelene mase, dok rokovi, kasni rokovi setve koji su bili pomereni zbog padavina koje su bile u drugoj dekadi, tačnije do druge polovine oktobra meseca, pšenice su sejane tek u novembru mesecu.